Ono prodavnica igračaka, velika. Šta ti tu je kupe? A gde sutra idemo, Sanja? Na rođendan. Na rođendan. Ćao svima! Ćao svima. U prethodnom videu bilo je 10 komada voća. Višnje, sliva, banana, jabuka, Avokado, jagoda, ananas, lubenica. pomoranđa i kruška. I prva koja je napisala tačan odgovor je Anđelina Bajić. Ćao. Zatim Sara 123, Ćao. Jana Arsić, Ćao. Andrijana Jeftić, Ćao. Heart of the Art, Ćao. Raisa Osmanović, Ćao. Suzana Susko, Ćao, Isidora Cirković, Ćao, ćao. Aleksandar Jovanović Ćao. i Martina Trajkovik. Ćao! Ćao. Ako želite da dobijete pozdrav u sljedećem videu, treba da tražite u ovom videu šta, Sonja? Balončići. Vazdušni balončići. 10 prvi će dobiti pozdrav. Ćao. Pozvali su nas sutra na rođendan, tako da idemo sada da izaberemo poklon za devojčicu. Možda ovo. Dizi kada je nas Dizi, daj, ti imaš tako Dizi. Idemo da vidimo neke veće poklone, neke bebice, bebice. neke devojčice, bebice, Barbie. Šta si to pronaš? Super Jet. Mislim da Anji to neće biti zanimljivo. Dođi ovdje da vidiš male kuce čičilaf. Ovo je set za bebe. Možeš da ih presrečiš, da im menjaš pelene, da stavljaš neke kremice. Kase. Sonja, vidi cipelice za baby kako su male i slatke. Crocs. Roze klokse. Ima i roze boje, da. Prvi put vidim, nisu se ranije prodavali. Vidite kovu haljenicu. Ili je to suknja. Mislim da je to haljena. Suknjica i kožna jakna. Baby ball. Da, to je set za baby bor. Ovo isto baby bor, samo mali. Priča. Mama, vidi ovo. Na balkonu cesta Sofija. Dođi da vidiš, Sonja. Dođi da vidiš ovde. Možeš da pritisneš. Ajde, dole ruku. Povuci ruku ne dole. Automatska kar. Vidi koliki. Pa isto kao onaj Štefi minibus, onaj što imamo. Ormarić za Barbie. Ova Barbie je zanimljiva. Ima belu kratku kosu. Ajde, neku bebu. Sad ćemo da pogledamo, možda ćemo i bebu. Beba za petitku. Jeste, ova beba se stavlja pozadi na biciklu, možeš da je voziš. Beba u montiru. Mama. Smeji se. Još jedna beba u kari. Kupa se. Baby boy. Ima klunu. Ovo može da pliva. Pelaj. Ima peraja, može da pliva, zanimljiva. Ovo je ogromna beba.
Ali mislim stvarno ogromno. Beba u sredi. Kakve oči. Ogromne oči, da. Ogromne. Baš su zanimljive. Ovo su smešne. Ove su smešne bebice i meni su smešne kako izgledaju. Šta ćemo da kupimo? Sve su slatke. Sonja. Evo naš poklon. Na kraju koji smo izabrali. Sonja, stigli smo. Jel možeš? Немножечко. Соскальзывай. Опять. Привет! Привет, Сонечка. Поздравляю тебя с днем рождения! Спасибо. Ого, какой тяжеленный. Ого. Stigle smo kući kod Anje da joj čestitamo rođendan. I evo šta smo izabrale za poklon. To je veliki set lutka Nenuko. Happy School! Ненукачка! Ну что, какая она по размеру? Сколько там всего, смотрите! Очки есть. Да! Это для меня или еще не для Ненуки? Класс! Класс! Она сидит там, занимается. Set uključuje tablu za pisanje flomasterom, učiteljske naočare, nalepnice, kartice, sat i ostale različite dodatke za igru, za stavljanje ocena, a i interaktivnu lutku koja priča 4 jezika. А, она отвечает, она моргает. Hello. Смотри, моргает. Хола. Хола. Ну, может, ты не ответила. Ты что-то нашла? Парло итальяно? Что это? Как? Дай мне, пожалуйста. Вот еще. Спасибо. Она ласкает. Все, пошли. Прикольно, Аня? Понравился подарок? Да, очень. О, тут все что-то написал. Goodbye. Goodbye. Пойдем кукол. Bye-bye. Еще можно сказать так по-английски. I sad se spremamo da idemo svi zajedno u jedno vrlo neobično mesto. Zove se Jungle Mini Golf, da slavimo Anjin rođendan. Zaboravili smo da kažemo, napunila je danas 7 godina. I možete da pogledate kako smo se tamo proveli u sledećem videu. Čestitamo rođendan svima koji danas slave rođendan. Puno pozdrava i poljubaca svima. Ćao!